Dobar dan, ja sam John iz Mrta i ovim putem vas pozivam da dojete na našu brutalnu svirku 26.10. u Novom Sadu u Ferći Think Tanku. Karta možete kupiti u pretprodaji po 300 dinara u Gig Stick sistemu, a na dan koncerta 400 dinara. Ponesite još para sa sebom da možete i nama dati nešto i gazdi jer se trudi. Dođite dobre volje. Toliko. Jer je psa na pauštelu.